do Novog Sada. Kolega Miljan Mitrovirović, daće nam izveštaj kako je u Novom Sadu. Miljane, kako je Novi Sad prošao? Dobro jutro, Ceco, dobro jutro, Sara. Pa evo, kako da vam kažem, noć je bila mirna, nije bilo nikakve kiše, oluje, kao što možete da vidite, pojavilo se i sunce, sinoć je bilo malo sveže, to je dobro, rasladilo nas je. Da podsjetimo, dakle, da je u toku jučerašnjeg dana, rano ujutru u 3-6, bilo jake kiše sa grmljavinom. I to je prouzrokovalo određene probleme, odnosno toliku količinu vode nije mogla da primi atmosferska kanalizacija, nije mogla da upije ni zemlja, bilo je poplavljenih ulica. Međutim, nadležne službe su bile na terenu i sve je to u roku od nekoliko sati otišlo. Nije bilo prijavljene bilo kakve štete od strane građana, dakle nije bilo jakog vetra, nisu padalo drveće, niti je bilo nekih šteta na automobilima. Dakle, dobro smo prošli. Nevreme je zahvatilo i delove Bačke, Bačku Palanku i delove Srema. Poplavljenih ulice je bilo i u Rumi i u Inđiji. Obilni kiša, osim kod nas, bilo je u gornjem delu toka Dunava, pa zato u vodama Vojvodine kažu da će Dunav rasti narednih dana, pa se za vikend očekuje da će preći granicu redovne odbrane od poplava. Dakle, verovatno će biti poplavljeni nebranjeni delovi Dunava, to je već i poznato. Dakle, ovde u Novom Sadu to su Šodroš, Kamenjar i Ribarsko ostrvo. Međutim, ništa alarmantno, dakle, neće biti vanredne odbrane od poplava. Nadamo se da više ovakvih kiša i oluja neće biti do kraja leta. Eto, toliko iz Novog Sada. Ceco, Sara, hvala. Hvala ti, Miljane. Ako više znamo šta je leto, koje je drugogodišnje doba, evo, gospodine, pusti.